Stanje bilo noćas i juče, jutros, da čujemo izveštaj. Ekipe hitne pomoći u poslednje 24 sata imali su zaista mnogo posla. Sinoć u 20.30 časova na Novom Beogradu teško je povređen dečak od 9 godina, ali o svemu detaljnije od naše doktorke Ivane Stefanović. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalacima. Potpuno ste u pravu, izuzetno mnogo posla u danu, 200 intervencija, 61 na javnom mestu, 14 pedijatrijskih poziva. Jednog pacijenta sa stemi infarktom smo prevezli u angiosalu KBC dr. Dragiša Mišević. 8 saobraćenih nezgoda, 15 osoba je učestvovalo, 10 je prevezeno dalje, 5 je zbrinuto na licu mesta. Jednog pacijenta sa teškom traumom koja se desila u 11.54, Kralja Petra, mehanizam povređivanja paca visine, muškarac 50 godina, po dijagnozom politraume prevezli smo u urgentni centar. Noćna smena do sada 120 intervencija, 19 na javnom mestu, 2 pedijatrijska poziva, još jedan pacijent sa stemi infarktom prevezen u angiosalu KBC Zvezdara, 5 saobraćenih nezgoda, 5 osoba učestvovalo, 4 je prevezeno dalje, 1 je zbrinuta na licu mesta. I ovo najteže što ste me pitali, u 2023 dobili smo dojavu da je povređeno dete na uglu ulica Jurija Gagarina i Vukasovića. Ono što mogu da vam kažem da je jedan auto, čini mi se, prešao na crveno svetlo, da je udario drugi, da je taj drugi udario dete, ali ja nisam policija da bih mogla da vam tvrdim takve stvari. Ono što jeste istina da je dete prevezeno u reanimaciju urgentnog centra. 1615 ostvarenih veza za 24 sata, to nije toliko više od proseka za ovo doba godine, ali vidite veliki broj intervencija i veliki broj teških poziva. U ovoj teškoj situaciji, kada zateknemo tako dete na podu, šta možemo da uradimo? Da, vrlo je važno da priđete, ali molim vas samo ako je mesto događaja bezbedno, nama ne treba više žrtava nego što se već desilo. Ono što treba da uradite jeste da ništa ne pomerate, da ga ne sklanjate, da se obezbedi mesto događaja, da zamolite neke ljude da vam pomognu, da priđete detetu da vidite da li diše, znači da li se odiže grudni koš, da li ima nešto u ustima, to iz usta da izvadite. Ništa ne pomerajte, ako vidite neko krvarenje, to krvarenje naravno ako je arterijsko na jedan način, vensko na drugi se zaustavlja, ali to sad nemamo vremena da pričamo, ali to su neke stvari koje treba da uradi očevidac i da zove hitnu pomoć, da ostane na vezi, da sluša savete lekara, da opišete samo ono što vidite i da postupite onako kako vam lekar na centrali 194 govori. Hvala puno, doktorka. Ovo su bila najvažnije informacije iz Gradskog zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Sarapa. Hvala ti, Dragana. Još malo sa našim gostima.